Dobar dan i dobrodošli, moje ime je Pavle, vi gledate kanal Fragrance Trip i danas ćemo pričati možda i o najboljem parfemu u posljednjih 10 godina, ako ne i više. Parfem o kome se radi jeste Gucci Guilty Absolute i pre nego što počnemo sa recenzijom, zamolio bih vas, ukoliko već niste, kliknite na subscribe. Vas to ne košta ništa, svega par klikova, jedino što je potrebno da uradite jeste da kliknete na veliko crveno dugme na kome bukvalno piše subscribe i time ćete podržati mene i moj kanal, a vas to neće koštati ništa, potpuno je besplatno, možda će vam oduzeti sekundu ili dve života, ali ukoliko ovo gledate već ste potrošili više, tako da slobodno kliknite. I kao što rekoh, parfem o kome ćemo danas pričati jeste Gucci Guilty Absolute. Ukoliko mene pitate, odličan potez Guccija da napravi ovako nešto. Dugo vremena Gucci važi za kuću koja je apsolutno neinspirativna, koja pravi neke meh parfeme koji će se dopasti nekom prosečnom liku koji uđe u parfimeriju, prsne to na bloter, pomiriše kao ovo je lepo miriše, piše Gucci na njemu, ajde kupit ću ga, ali onda nakon jedno sat vremena usledi veliko razočaranje zato što se parfem izgubio. Tako da definitivno nešto što je veliko poboljšanje u odnosu na ono što je Gucci radio od kada ih je napustio Tom Ford pa sve do sada. Rekao bih da je ovo čak i jedini parfem od Guccija koji vredi. E sad, neki ljudi kažu da je ovaj parfem diskontinuiran, ja se iskreno nadam da nije, ali sve je moguće, nije puno ljudi kupovalo ovo. Zašto je to tako? Neću čitati sve note ovog parfema, mislim da nema potrebe. U principu ovo je kožno-drvenasti parfem, bukvalno od samog otvaranja do samog kraja, ne razvija se puno, da ima, menja se kroz par faza, ali nije nešto previše kompleksan parfem. Definitivno zver od parfema, naslednik mogu, usudit ću se da to kažem, ovo je naslednik Kurosa i naslednik Fahrenheita. To što su oni bili u svoje vreme, to je ovaj parfem danas. Što se tiče performansi, ovaj parfem je zver. Barem na mojoj koži ovaj parfem ubija sa performansama i trajnost i projekcija su odlični. Što se tiče samog mirisa, otvaranje, kao što rekao, jako agresivno, veoma muževno, note kože i vetivera dominiraju kroz celo trajanje ovog parfema. Ima tu još nekog drveća, ali ono je tu samo u pozadini kao neki balans u ovom parfemu, ali da, od samog početka dobijete pesnicu u glavu od strane vetivera i kože. Kako bih vam drugačije to opisao, mnogi ljudi ovaj parfem porede sa raznim mirisima kao što su benzin, nafta, ulje za testeru, konjska balega, štala, ne znam sa čime sve ne upoređuju ovaj parfem. Ja stvarno ne znam, ljudi, da li vi imate nos. Moguće, ja razumem zašto bi ga ljudi povezivali sa svim tim stvarima. Jasno mi je, ali ovaj parfem je remek delo. Da, ovo je definitivno parfemsko remek delo. Najbolji parfem u posljednjih 10 godina. Možete vi da mašete vašim savažima, blude, šanelima i čime god hoćete. Ovaj parfem je za sve njih institucija i da, ovo sam rekao, ukoliko vam se ne sviđa što sam to rekao, pa šta ja znam, svako ima svoje mišljenje, kao što kažu. Ali da, ovaj parfem je muževno remek delo parfem. Za pravog muškarca to ne znači da vi morate sada da imate određeni broj godina. Svako može da nosi ovaj parfem, bukvalno i klinci u srednjoj školi, i klinci u osnovnoj školi, koliko im se ovako nešto svidi, mogu da nose ovaj parfem, ali morate biti spremni na to da se mnogim ljudima u vašoj okolini ovo neće dopasti. Tako da, ukoliko ste neko ko
teško prima kritike, ovaj parfem možda ipak nije za vas. Ali takođe, ovaj parfem će skupiti puno komplimenata, definitivno. Parfem, kao što rekoh, u rangu Kurosa, u rangu Fahrenheita, ili obožavate ovaj parfem ili ga mrzite. Ja sam iz ove prve grupe koja ga obožava, ali ima puno ljudi koji će mrziti ovaj miris, koji će misliti da smrdite bukvalno, ne čak ni da im se neće sviđati vaš parfem, neće ni provaliti da je to parfem, misliće da smrdite, da ste niste kupali jedno mesec dana. Tako da, ukoliko ste neko ko želi da bude unikatan, ko voli jako muževne mirise i želi da ostavi jak utisak na svakoga pored kog prođe, parfem za vas savršen, Gucci Guilty, apsolutno. To bi bilo to za danas. Ukoliko vam se dopada ono što ste videli, kao što rekoh, lupite subscribe, kliknite na like, ostavite u komentaru šta biste želeli to da vidite u sledećem videu i do tada, pozdrav!